video jer verovatno ću vam snimati samo delove make-upa jer se žurim jako. Da nastavimo. Krećem, uzimam Hidrolaba. Tu će moj biti primer. 2 pumpice. I to je mnogo. Uzimam primer za oči. Ovo je Aure. Iz korpice šminke mi je za... Moram da ga potrošim. Jer se bojim da ne istekne rok, imam ga već duže i evo upravo se dešava ono što ja mrzim. Zašto se bojim svake šminke jer mi je upalo u oko. Uvijek imam jedan ovaj sunđeričić. Znači imam jako osjetljive oči. Ovaj će možda video i da vam zvuči ili kao ASMR ili ćemo pustiti voice over pa odlučit ću. Ako ga pustim ceo, možda pustim i ovako. Ne stavljam neku posebnu bazu, niti belu, niti korektor, jer želim da radim ovom paletom. Mislim, molim vas, nemojte da gledate kakva je, vidite ono što ima unutra i ovu lepotu koju sam ja rasturila koristeći Glam Glow paletu. Jeste da sam je uništila, ali što više naručila sam i Modern Renaissance, znači nisam mogla da živim bez te palete. Znači odbijala da je kupim i za Boga setila sam se sada da je kupim. Nema veze. Teško će mi biti da pročitam uopšte koju nijansu koristim jer je toliko prljavo. Mislim prljavo u smislu da je stvarno koristim puno. Uzet ću za pregib, uzet ću Burnt Orange. Mada nešto neće ići uz luk koji nosim. Vidite da probam s ovim Rustic. Ona je malo za nijansu. One se jako su praškave. Znaš što ću da uradim pre nego što krenem jer zašto sebi da oduzimam posao jer sam već stavila hidrator da ne bi prisala maramicu posle ovaj prašak svuda po sebi. Samo moment. Ovo je više radi zaštite lica nego bit ću sva prašnja. Dobro, sad nije to toliko da se truse, ali verujte truse. Mislim, vidi se prah. Ali su zato stvarno pigmentacija. Evo koliko je bleda boja, mislim bleda u penu. A pogledajte na oku već ludnica. Ovo je za prekip. Idemo na drugo oko. Ovdje sam malo višli pomerila selotip.
baš sam ga malo pomerila. Biće mačkasto. Onda, a to ne želimo. Znači, gledam ovo je paleta koja stvarno, ako kupujete Anastasijine palete, mislim da ćete vam bude ali ako mrzite da se prlja kao što ja mrzim, onda ne znam što da vam kažem. Ja sam svoje od pranja odnisala, ali za Mode Renaissance kad mi stigne sa Beauty Bay, inače one su sada na Beauty Bayu 47, bile su čak i 38. Do 50 € nemate shipping, ja bar mislim, na Anastasiju nema koliko sam ja kad sam poručila. Tako da će samo carina da mi stigne. To već ne znam koliko. A inače nikada ništa ne poručujem na Srbiju zato što ide preko sina, on to meni naruči pa onda mi pošalje ovde ili već neko drugarice iz Hrvatske koje poznaje. Ali dosta ja idem za Sofiju i tako da mogu da odem. Sad, pošto sam stavila i ove narančasto poprilično, mislila sam da neće biti. Ali izblendit ću se jednom čistom, ovom skroz svetlijom gore. Ona se inače zove oranž soda. Onda ću ove krajeve da malo zblendam. Kad je kraća dlaka i nabijena četkice, teže se blenda, ali zato je i sigurnije. Inače, šta ima kod vas? Ja to dugo nisam snimala. Ja ne znam, mislila sam da neću ni nikada da sednem, ali toliko šminke sam nakupovala, toliko se dugo nisam šminkala, evo verujte mi, sad sam počela da se krećem, da izlazim napolje. Znači, bila sam u nekoj fazi raspoloženja ubiti Bože. Ne pominji Boga u salud, što bi rekli. Sad sam izblendala te prelaze i krajeve. Sad ću naneti ovom manjom četkicom. Ovom manjom četkicom naneću ovu tamniju koja se zove Kepus Amber. Valjda sam ga dobro pročitala, s obzirom da je sva prašnjava. A ništa drugo me ne asocira. Ni na šta. Ovo ću opet da izblendam, ali za sada neka ide život. Ili ja čisti sobu. U sred videa to pominjem. Zato što snimat ćemo video na tvom kanalu. Znači, ili je otvorio kanal, ali još ništa nije snimao. Pa čim bude snimao video, ostavit ću vam link dole. Pošto ga tražite. Zašto? Šta zašto? Nemam šta da snimam. Naći ćemo se. Ne može samo da fashion i blogu, znaš, što ćemo drugo. Kako sam ja zaboravila da se šminkam, pa sam sela i šminkam se. Valjda ću da se setim. Ruka me još daje sa ovo desna. Ali, Bože moj. Bože moj. Malo sam vas iskrivila.
Šta znam, mojim očima bi trebalo da pašu ove boje, ali nisam sigurna. Sad ću uzeti ovu veliku za razblendavanje i uzet ću baš ovu Mulberry, ovu. Ona je malo onako baš jača. Hoću da malo još dodam pigmentacije ovde. Samo ovaj deo. Ovo brown mi nije ispalo kako sam žela. A ne želim mnogo da imam neke uglove iz blenda. Ne želim više da bude u jednoj nijansi, pošto je dnevna varijanta. To je to. Znači, moje su oči krupne, znači meni je evo ovde pregibid. I koliko je to dobro, toliko nije dobro, jer uz krupne oči imam i ispuštene kapke, što mi daje izgled sove. Tako bi ja rekla. A rekli su još neki, ali nema veze. Vraćam se na ovu četkicu kojom sam čistu, kojom sam razblendavala. Čista li si? Da ovo očistim malo opet. To je ovo. Ima malo ovde da... Nema veze što je mat, samo malo da posvetlim ovde ispod obrva. Ne volim kad je gola. Da, jeste. Jeste. Nos me svrbucka. Valjda neće biti na loše. Kako kašu. To je to. Što sam htjela za sad. Sada moram da uzmem malo sada ovu kamuflažu. Uzet ću jedan ovakav, kako se zove, aplikator, da očistim ovo, neću četkicu. Ovdje otprilike. Ne znam baš po danu da idem kao... A moj sin čisti sobu. Tralalala. Što radi? On je počisti savršeno. Znači, blista mu sve kad je počisti. I onda prođe 2 dana, ja uđem opet stvari, opet ludnica. Mada volim ja da mu pročešljam po stvarima, jer on nekad ispretura i prljavo i čisto zajedno. Ako me čuje da ga ogovaram u videu, a čuće na videu, biće. Pitali ste me kada ću da snimam s njim. Evo, kažem, snimat ćemo za njegov kanal, jer sam ga ubedila da snima. To bi bilo to. I sada ću da dodam, naprskat ću, ovo je Stanislavin fiksator. Uzet ću jedan još manji aplikator. Ovo je silikonski. I uzet ću sada, ako uzmem ovu bronze
Biće mnogo jako šljaštav. Neću moći da idem ulicom. I onda gledam da uzem ovu... ako sam zalepila ovaj selotip, ne mogu da otvorim oči. Glistering. Ajde vidjet ću s njom kako će da ispadne, jer ova je stvarno mnogo bronzova i jaka. Ovo je baš zlatna boja. Ja inače kad se šminkam ne kvasim četkicu, niti ovo, zato što stvarno nema potrebe. Pigmentacija, kao što vidite, je bolesna. To je to. Tu. Ko još koristio današnje vreme aplikatora? Znate kako smo se mi šminkali nekad? Nisu ni postojale četkice. Doduše, ja jesam imala neke četkice. Ne mogu da se slažem. Ali verujte mi, četkice kao četkice danas uopšte nisu ni postojale. Tako da to vam je što vam je. Šta radite sa aplikatorom, to vam je. Ali ni lukovi nisu zahtevali nešto posebno. Uglavnom su se šminkali samo kapici. Nije šminka išla daleko. Nije imala prelaze, nije. Mislim, razmišljam, šminkerima je bilo... Toko sam zapetljala ovaj selotip da ništa ne vidim. Stvarno je mnogo dobra ova Anastasijina paleta. Toliko je pigmentovana da je ovo bolest. A ovaj čak deo nisam ni ne pokvasila. Kao što vidite, baš. Sad se vraćam na ovu četkicu i preći ću još malo sa ovom sa sijenom. Idem sa sijenom ovde da malo ove krajeve pohvatam, pa ću isplaneti još i daredom velikom, da ne pravimo prelaz. Gledala sam da bude samo početak malo, ali sam ga... Sad uzet ću opet ovu četkicu i idem da razplantam ovaj deo. Što držim ovo nekako? Tresnula sam celu paletu. Biće mi potrebna za donji deo. Kapak, ako ga uopšte budem radila, da ne budem baš... Da ne odem u poštu baš kao pevačica. A sve sluti na to. Molim vas, pišite mi šta želite da gledate. Da li želite recenzije paleti? Da li želite? Imam dosta noviteta. Dosta treba da mi stignu. Dobila sam jednu za novu godinu. Malo zanimarite moje nokte. Imam čajni glaze, neki beli lak. Skida se, strašno se skida. A volim bele lakove. Naročito kad nemam nokte. Sad se vraćam na onu četkicu koja je čista. I čista. I to bi bilo to. Sasvim dovoljno. Ove su one trake koje su vrlo nežne. Baš specijalno za ovo. Inače, ako radite to sa selotipom, gledajte da ga dobro ruku istresete, inače neće biti dobro. Sad je to to. Ovdje stavim maskaru i da ne možem, stavim veštačke trepavice pa se vraćam. Iskreno da vam kažem, imam samo Ardelove
trepavice neke koje su malo duže. To neće moći, to ne ide. Onda sam samo stavila maskaru, ništa više, to je sve. To je sve na mojim očima. Onda, idemo dalje. Što dalje? Mislim, napravila sam 15 minuta pauzu za topli obrok. Šalim se. I onda sam i zaboravila što trebam dalje da radim. Idemo na na ovo moje lepo lice koje moram da pokrijem. Imam depigmentaciju ovde, ali nije nešto strašno. Neke tačkice, to mi je od sunca. Što znači da je stvarno ovih godina sunce katastrofa. Mora da se pasi. A ja sam non stop na suncu. Idemo dalje. Koristit ću Catriceov HD, volim ovaj puder zato što ne moram da ga matiram. A iskreno vam kažem, to izbrojite koliko puta kažem u videu, meni je sada koža normalna. Ide ka suvoj, naravno, ali je normalna. Nije uopšte onako i jeste telo. Telo mi je izuzetno suho. A da, stavila sam i Essensovu maskaricu za obrve. Ništa drugo nisam radila, pa da vam to pokazujem. A i nemam nikakav novi proizvod. U stvari imam Catriceovu olovku, ali ne čupam više obrve, kao što vidite. Samo ih maskaricom sredim. I to bi bilo to. I sad idemo četkicom ovaj puder. Nije on baš za četkicu, više mi je za beauty blender, ali ja ga nisam pokvasila. Tako da ćemo ovim. Ovo je dosta gusta, ova četkica za ovo. Kada otprilike završavaš da postigneš da ti ne smeta? Uskoro ću, žurim se. Pa nemoj da žuriš, nego samo mi kaži kad završiš da Hoću baš. Oket. Ja sad treba izađem da izbacim smeću. Ovo što vidite, to je podvalja koju sam napravila za vreme novogodišnjih praznika. I što pre moram da se bacim na dijetu. Od kako sam vegan, verujte mi, to je samo fama da vegani ništa ne jedu. Toliko imate namirnica koje možete da jedete, toliko stvari posnih ima sada, toliko imate veliki izbor da verujte da ja jedem više nego ranije. I tu famu sam sada razbila sama sebi. Sad, da se još i držim toga. Izuzetno je dobar ovaj puder, zato što dugo drži, ne skida se, ne moram da ga matiram, ja ga volim i leti. A tečan je, nije težak. Ovo je i za masnu kožu, i za suvu kožu. Ne znam ko ima iritacije od ovih pudera i to sam čula. Ja imam izuzetno osetljivu kožu i oči. Evo vidite, ja malo pre mi je upala samo malo i već mi je pocrvenilo oko. Ovaj od čini mi se da ovdje imam jednu dlačicu koju nisam počupala. I toliko, dosta je trljenja više. Prelazimo na korektor. Koristit ću Impalin zato što mi se, ne znam, zato što mi se sada htelo tako. I dosta je svetlije, ovo je neka vanila boja. Tanak je i on je isto tako mat, ali tanak i moram brže jedno po jedno neći.
I tako. Fino je ovo četkica zato što može da uđe ovdje. A inače, kad naviknete beauty blenderom da radite, onda zaboravite, brate, mile, kako se rukuje četkicama. Ja sam čak i onaj mali koristila pa i ne u zadnje vreme, jer se u zadnje vreme nisam ni šminkala, ali inače koristimo sve beauty blender i onda nam je to mnogo lakše nego četkicama i onda jednostavno odvikneš ruku tapkanja. Onda moram da stavim korektor malo po nosu, malo po čelu i malo po bradi. I moram malo iznad usana. Jer iskreno nešto primećujem neke dlačice koje, a skoro sam radila depilaciju. I ja ih nemam puno, ali negde i na nezgodnom mjestu ih imam, tu ih imam. I ovde. Kao da je sad to važna informacija koja je vama trebala. Ali to sam ja. Dobro, manje se vidi. Prokleta dlačica. Ovo ćemo da izblendamo da bi mogo da se uhvati puder posle bronzera. To je to. Idemo dalje. Uzet ću Peach Glow paleticu Too Faced i navikla sam se na ove kartonske kutije, tako da mi sada nerviraju ove, zato što ne mogu ogledalo da vam pokažem. Sad ne znam koliko se vidi, jako mi je svetlo. Pišite kako mi je osvetljenje, zato što i ogledalo imam ovdje ispred sebe, a još i ring light i onda mi je previše blještavo. Idemo na, ne znam da li ću biti zadovoljna ovim highlighterom, nikada i nisam iskreno, ali probat ću. Probat ću, to mi je što mi je, ali ti da pre toga nanesemo konturu, odnosno bronzer. Moja četkica, moja četkica. Zarumenila. Bronzer, sve su mi nekako slične, sve tri boje su mi nekako slične i onda ne znam što da vam kažem. Lepo miriše. Ja volim breskvu. Hoću posle da izblendam. Valjda. Ja blago vama koji možete levom rukom da se služite. Ja sam isključivo dešnjak. Nema teorije, drugu ruku koristim. A baš bi mi nekad dobro došlo. Tako da je to bronzerčić, dovoljno ga je. Idemo na podvaljak. Ali ga ima. Mnogo se sukojila, jao, čovječe. Ja nisam od onih osoba koje vole da kukaju. Jednostavno,
Jes, debe, ako ti smeta, sedi, zatvori, stavi, radi što si, nemoj da jedeš. Jer sam bar tako rešavala probleme. A sad sam počela da kukumavčim kao neka baba. Jednostavno nije zdravo, ljudi, biti debel. Ne vredi ti, sestro, ništa da se srećuješ. Idemo dalje. Idemo sada na highlighter, pa ćemo onda rumenilo. Pa ćemo opet highlighter, jer mnogo je blag. Blag je užasno i sad ćete da vidite. Mislim, da li je on blag? Možda on i nije blag, nego ne znam, ja to tako doživljavam. Pa jeste i ružičasti dosta. Čekaj, tu sam ovu četkicu. Mada neće on mnogo s ovom fan četkicom da mi bude od koristi. Ja ne znam da li ga vi vidite, ja zlatno, nije da ga nema, ima ga, ali fan četkicom se ne uzima na mnogo proizvoda, tako da je da najbolje i kupi, najmanje kupi proizvoda, ali najbolje se nanese. Ali pogledajte na što mi liči ova četkica, toliko sam navikla na nju da to nije normalno. A ona ne liči, čoveče, ni na šta više. Razbucala se sva. Ali ona od prirodne dlake Oriflameva i nekako mi je najljepša. Ova nije baš tako. A ti si to kao sve završio, pa ti je ostalo samo da usisaš, a? Nemoj da pričaš. I prašinu i sve. Pa ti sređuj prašinu dotle. Idemo malo na nosić. Slabi. Ili je nekako u boji mog tena i šta ja znam. Ma pričam, žalim se na highlighter. I nije za ovaj deo nije nikako jer je mnogo ružičast. To je više za svetli osobu nego za tamnoputije. Nikako mi se ne dopada, moram da ga razblekam. Ne znam, možda ja i blještima, ja jednostavno to nisam videla svojim očima, tako da možda se pitate šta ova blesava očekuje od highlightera kad je ovo nije dobro. Ne bih vam zamerila da me dobro. Dobro, dosta ženo, dosta. Ajmo sada na rumenilce. Ono mi se sviđa, već paterno upropastih, ali baš me briga, rekla sam više, neću da, mislim ja sve patim od toga, nemoj da ne pokvarim paternu, da ne pokvarim, lepo mi izgleda proizvod, čuvala bi ga, jeste, kupujem čokoladu, a neću da je jedem, što ovo ovako lepo miriše, Presko mi je omiljena voćkica. Ali stojim ipak iza toga da je ovo više za svetlije osobe nego za tamnije.
jer ne znam. Ima nečeg što mi ne paše. Sijaš li se, ženo? Koliko bih htjela. Ne sijam se dovoljno. Čak nisam pratila ni nešto, neću kontur da stavljam. Kako ima dobru bumbicu ovi Stanislav. Ja sam ovdje iskreno sipala mekov, zato što mi toliko lepo, mislim, mi što kradem od moje jece, tako da od nje kradem i onda sipam u ovu flašicu, ali toliko mi lepo rasprši, strašno lepa pumpica. To je to. Što se stopilo, što sam uradila. Idemo na nastavak okica. Stavit ću u vodenu liniju oka. Mislim da se zove se broj 612. Ove jumbo oke. Ako mnogo naglasim i donji deo, isteret će me iz pošte. Da su oni mene navikli. 31. sam bila full sa šljokicama i gliterom. I sa punđom. Ovdje ću malo da povučem, čisto da mi ne bude preoštra ova linija od trake. Sad ću malo po donjem delu. I onda ću samo malo ovom četkicom da stavim opet sjenu. Ovdje je ona toliko slična boja ovoj da nisam morala ni da se trudim, ali ide čisto da mi ne bude, da mi se ne razmazuje. Bilo to. Ne znam da li stavim malo i ovako. Ok, može. Sova. I tako. Nisam baš šaputala, ali nisam bila ni mnogo glasna. Uzet ću ove Alverde, probat ću. Ili ću da se upropastim, ili će biti dobro. Ne, mnogo je. Ne, to da radiš. No. Hoću da probam da ga stavim malo samo ovdje. Mislila sam ovakav je beli i žao mi što nisam kupila. Kad sam sljedeći put išla u DM, nije ga bilo. A puno ima ovog glitera u sebi. Ne znam šta je ovo, gliter, senka, šta god da je, lepo je.
Sad si već sestra za estradu. Ništa tu ja više ne bi dirao. Iz razloga što ne bih smela. Sada ću samo malo da dodam Laura Mercier puder. Da čisto malo prođem po licu. Uzet ću ovu veću četkicu. Da malo ovde skinem. I ovde. Gde god je bio korekt. Nije to puno. To je bilo to. I ostale su nam usne. Neću da ih precrtavam, neću ništa. Probat ću ovaj novi mi je. Imam li ga ja sada tu kod sebe? Imam ga Golden Rose, nisam ga probala. U broju 118. Ove nove. Imaju lepu četkicu. Ja ne volim puno da iscrtavam usne. Ovo je, ne znam, on glasiti kad nije... Suši se, suši se, suši se. Cure moje. To bi bilo to. To bi bilo to. Pišite mi da li vam se dopalo. Pišite da li vam se dopalo. Vidimo se.